Ajde, Juri, brže malo. Ajde sad za šlajdere, za koče. Ajde zaleti se još po ledu malo, nemoj se razbiti ko neki. To, to. Ali na ovom biciklu kad padneš, odu jaja. Nije ko onaj, onaj koji se ja dizajnirao, na njemu ne odu jaja. A tako da je čudan malo. Jer tako da je moj je bolji, jel da? Grub je, baš je grub. Odi nazad, ne vidim te više, to, to. Evo, proizvodiš struju upravo. Samo nemoj spajati te žice. Ha? Koči i na betonu. Eto, i na betonu koči, pa nevjerojatno. Kad mi napravimo kočicu, onda koči.